u narednih nekoliko dana moramo da donesemo veoma teške odluke i kad govorimo o tim veoma teškim odlukama, dakle, one će se ticati svih građana. I svi građani znaju da ukoliko odbijemo plan, ma kakav i ma koliko loše izgledao, da će to biti zatvaranje vrata Srbije u svetu. Srpska strana je, kao što znate, zatražila dodatno vreme za konsultacije. Postizanje sporazuma nije samo za dobrobit Kosova u korist jedne zajednice, već je dobrobit evropeizacije čitavog regiona. Želim da istaknem da nezavisno od dosadašnjih teškoća proces ne može da se proglasi okončanim i neuspeli. Nadam se da će Srbija prihvatiti realnost, a samim tim i sporazum. Ja u tom trenutku ne mogu špekulirati kakav će biti izveštaj. Izveštaj će biti napravljen prije datuma koji su zastavljeni, a onda je odluka na zemaljama članicama.